Bez veze i pomisliti da se ovde neće pojaviti i Saša Matić. Čovek koji bi za druženje sve dao i nije ni čudo što je uvek pun viceva i dogodoština. Sale nam potvrđuje da nije na estradi sve crno i tračerski nastrojeno. Potvrđuje da i na estradi može da se stvore neviđena prijateljstva. Što se u Saletom slučaju može svrstati u crni humor. Sale kao da je satkan od osmeha i dobrote, ali život mu, koliko god se na početku poigrao s njim, sada vraća lepim stvarima i to duplom merom. Dočekao je još jedan poseban dan da proslavi ćerkin 18. rođendan, na kojem je, kako kažu, inkasirao oko 180.000 evra. Da i pored love pevanja ostaje zadovoljština, govori primer Nede Ukraden. Sigurno je obezbedila još 16 kolena svojih pokoljenja, ali nema nameru da se mane pevanja i druženja s publikom. Stoga, Marija Šerifović sigurno nije u pravu jer nije sve u parama, nešto je u produženju života, a pesma je tu jedan od najbitnijih faktora kako izvođačima, tako i publici. Elegancija je ono što je oduvek krasilo. Neuredna ni na pijac. Ne da povoda da se išta loše napiše o njoj. Jedno od najzvezdanijih saradnika Melos estrade je zasigurno Dragan Kojić-Keba. Čovek koji uvek je spreman za druženje i šalu, čak i sa nama, ali ove večeri očito nije bio za to, pa je maksimalno pokušao da nas zaobiđe. Da li zbog ćerke, da ju ne bismo dosađivali, ili mu je došla žuta minuta, ne znamo. Znamo samo da je bio u fazonu, da bog da mi i crna mačka prešla put, samo da mi žuta štampa ne prelazi i ne prilazi. Na njegovu nesreću svi putevi su vodili ka nama. Kebo, više sreće u sledećem izvlačenju. Ali ipak nisu odustajali. Za malo su uspeli na drugim vratima, ali su ubrzo i tu dobili šutkar. Na kraju su morali do nas, ali su nas izuzetno i kvalitetno iskulirali. Bez kralja ne valja, ali ni kreževi nisu za bacanje. Naročito oni sa lepim manirima, prema damama, pa makar bila i sopstvena supruga. Do duše tu muškarci i najviše padaju jer pomisle moje, što sam se lomatao, ko nije lomatao sam se, ali ne, knez pokazuje zašto su Crnogorci toliko poželjni muškarci. Njegova supruga očigledno srećna žena, a to pokazuje širokim osmehom i još širim dekolteom. Ako je ona srećna, nek budu malo srećni i ostali pažljivi posmatrači. Retko ko je pono i poklon, a knezi kneginja ne prepuštaju ništa slučaju. Poneli su toliko pića da su nadomestili što ostali nisu. Iako su Matići u kafani više inventar nego radno osoblje, sve ređe ih viđamo zajedno na ovakvim proslavama. Ovo je jedna od retkih prilika da se druže van kuće, ali to garantuje da će fešta biti duplo zabavnija od planiranog. Za političare se podrazumeva da su oni koji vole da uživaju u životu. A naredni je od onih koji obožava žene. Čak i novinarke. Samo postoji mali preduslev, kaže moraju da kleknu. Ali ljubavi se u zube ne gleda. Da ne mešamo zube i usne u to, ko zna gde ćemo da završimo. A kako god dolazi nam još jedan političar iz pelene uništivih, Bratislav Gašić. Srećom niko nije klekao, a on je ostao na svojoj funkciji. Iako se za Stevana Anđelkovića tvrdilo da će nakon ženidbe biti izuzetan muž, U prevodu papučić. tako, a najčešće ga viđamo bez supruge. Očito je druga strana zna šta je reč sloboda. A ako se vrati kući pijan, Stevan će znati šta znači reč gunđati. Ajde, dođi ako smeš. Ajde, nema ni jedno žensko da te povežemo s njom. Mada žuta štampa zna da izmisli. Kako god, slobodno dođi, u svakom slučaju si
Predstavnik je prvi grand beba, ali bebe su sad već dobrano odrasle i porasle u dobre ljude. A Stevan je od onih koji je i svojom finoćom krčio put ka vrhu. Antidesingerica u svakom obliku. Tu su i Saša Milošević-Mare sa suprugom Ksenijom Milošević, devojačko Milošević. Jedna od retkih žena koja je pred matičarem nije odgovarala na ono gospođo, zadržavate li devojačko prezime? Šlag na ovu paparaco tortu su jedni od najvećih zvezda u nas. Prvi je zasigurno najveća, ako ne po pevanju, onda zasigurno, bar što se tiče gabarita, Haris Džirović. Malo godilice, malo kafane, malo zbog ljubavi prema gurmanlucima, te Haris je polagance izašao iz kola, nije više kao nekad dok je jurcao za ženama i loptom. Kakvo je bračno iskustvo imao, realnije da ga opet vidimo sa loptom, čak i u Ligi šampiona nego pred oltarom. Opšte je poznato da promaje ubija, te se Haris dodatno oboko ne bi li zaobišao mogućnost atentata. Duksirica kao da je malo okrećala. Pa to ti je kad nema ženske ruke pa staviš duks na 90 stepeni pa se skupi. Sve u svemu, ko će to sada uči? Ili ti po harisovski kasno je za uči centrifugu. Kako god oblačio se sportski ili nesportski, šešir se ne skida. Dosta je što je ogolio svoj brak, bar nešto da se sakrije. Druga velika zvezda koja očito nema nameru da potamni je Saša Kovačević. Koji se sem hitovima diči lepotom svoje lepše polovine. Imala se rašta i roditi. Jedan lik davno zaboravljen, ali uvek za ovakve derneke, Goran Okeben. I na kraju čovek koji je konačno preboleo svoju omiljenu pevačicu i nastavio da živi svoj mladalački život punim plućima, Luka Dačić. Ovo je sve za danas, ali ono što sledi naredni put ne smete propustiti. Jer ćete iz prve ruke saznati kako su se svi ovi estradni likovi provodili. Da li je bilo nekakvih incidenata, raskida, neočekivanih spojeva? Zato odmorite nedelju dana i pripremite se za nova paparaco uzbuđenja uz lutajuću kameru. Vidimo se! Ćao!